Aktuelnosti su obeležile dane za nama i šta nam to novo pripremaju poznate ličnosti saznaćete u narednim minutima. Moje ime je Teodora Milić, a vi gledate Estradne vesti. U današnjoj emisiji ugostili smo popularnu pevačicu Sanju Vučić. A šta je to otkrila pred objektivom naše kamere saznaćete u narednom prilogu. Moje telo ko remek je delo, statue polomljene, ko amater ti si me varao, neka nisi ni valjao. Moje telo ko remek je delo, kao slike je okrezane, tvoj sam trofej ti me pozajmio, štećenu vratio. Sanja nam je na samom početku otkrila kako je zadovoljna reakcijama na njen album. Da, pa boga mi ima jedno 3 mjeseca od kad sam izbacila album i čini mi se da kako vrijeme odmiče da što bolje, sve su bolje reakcije i to bolje pesme prolaze. Moram da se pohvalim da evo sad kako se navršio 3. mjesec imam 50 miliona pregleda na cijelom albumu, što se mene tiče za pohvalu. Naravno za prvenac, tako da se dešavaju stvarno lepe stvari i kakvu energiju šaljem u univerzum, čini mi se da mi se tako i vraća. Pitali smo je kakvi su je planovi za naredni period. Da, evo već neko vrijeme najavljam duet sa Teom Tirović, tako da to bi trebalo, nadam se, kao single da izađe. Također pripremam 5 pesama za maj ili jun ili april, tako nešto vidjet ću kako mi budu zvezde aspektovne najbolje. EP od 5 pesama, 5 spotova, tako da svašta nešto novo. Uglavnom volim da budem što da kreativ uvek bude u fokusu i da se uvek radi, tako da stvaramo. Za sam kraj smo je pitali da li je ispratila pesme koje će se pojaviti na domaćem takmičenju za pesmu Eurovizije i da li ima svog favorita. Jesam, da, sve sam ispratila, naravno, to je meni nezobilo za svake godine, veliki sam fan Eurovizije i pesme za Euroviziju i drago mi je što svake godine učestvujem u revijalnom delu, pa tako i ove. Imam nekolicinu favorita, dok ne vidim nastupe, ne bih voljela da se opredeljam kom je pobednik, ali naravno tu bih izdvojila i Breskvicu i Teodoru, Konstraktu, Zejna, Saška Jans, ne znam, Lena Kovačević, pa Marko Mandić, stvarno, mislim, prvenstveno imam mnogo poznanika koji se takmiče ove godine, malo mi je nezahvalno da ono, idem da ih ne brojim, svi su mi super, to prevashodno. Mislim, ne bi ni bili tu da nisu ovi fantastični. Pesme, jako mi je drago što žanrovski su jako različite i također imaju, postoji rap pesma, ono, na takmičenju irlandski koja je također jako dobra. Tako da drago mi je što ima za svakoga po nešto i nek pobedi najbolji. Mi smo se pozdravili sa Sanjom, a do našeg sljedećeg susreta uživat ćemo u njenom novom albumu. Nisam ja za džene, džene. I ja bih celog te za sebe. Nisam ja za džene, džene. I ja bih celog te za sebe. Ja sam Sanja Vučić, vi gledate DM Sat. Popularna pevačica Nikolija nedavno je obradovala publiku informacijom da će njen album pod nazivom Lavina uskoro ugledati svetlost dana. Nešto više o tome saznaćete u narednim minutima. Ona je u par navrata na svom Instagram nalogu objavila fotografije i snimke iz studija, što nam je dokaz da marljivo radi na svom novom albumu. A s obzirom da sada imamo i listu pesama, očigledno je da je album spreman i samo čeka da ugleda svetlost dana. Na albumu koji nosi naziv Lavina će se naći 11 pesama, od čega je 5 kolaboracija sa drugim muzičarima, a sa nekima od njih je već i sarađivala. Kako je najavila, album će izaći 15. marta. Nikolija je jednom prilikom otkrila da će ovaj album biti nešto zrelije i emotivnije od nje. Obišima sve najbolje, jer poslednjih mi ide naj.
sutra od 20 časova očekuje vas novo izdanje emisije Veče sa mojom koleginicom Ivanom Milić-Labijom. Korak po korak i došli smo do samog kraja našeg današnjeg druženja. A vidimo se i sutra, na istom mestu i u istim terminima.